Zdravo svima, želim da vas obavestim da smo napravili online dostava.com web sajt. Pogledajte tamo, postoji prodavnica i usluge u Beogradu, sve na vašoj kućnoj adresi, tako da ukoliko vas zanimaju solarni uređaji, servis računara, servis mobilnih telefona i menjanje svih baterija u svim uređajima na kompjuterima, slobodno se tamo pogledajte, pozovite, imate broj telefona i nadam se da ćete biti prezadovoljni time. Moram reći da je to krenulo tako što sam primetio da treba da što više svojih usluga koje znam da prenesem drugima i da naravno zaradim dodatan prihod. Pored toga, želim vam prijetan dan i vidimo se. Ćao.